Tokom održavanja krstovdanskog vašara, red vožnje autobusa saobraćenog preduzeća Lasta na pojedinim linijama biće izmenjen. Na osnovu odobrenja Direkcije za javni prevoz, 27. septembra na Krstovdan se uvode sledeći vanredni polasci u 22 časa: Iverić, Zabrežije, Jasenak, Baljevac, Veliko Polje, u 22 časa 50 minuta Stubline, Piroman, u 23 časa Ušće, u 23 časa Obrenovac, Beograd, Mladost, Poljane, Grabovac, Donji kraj, u 23 časa i 15 minuta Konatice i u 24 časa Ljubinić, Vukićevica, Obrenovac. U petak 27. septembra glavna autobuska stanica radiće do 23 časa i 30 minuta. Takođe do subote do 6 časova biće izmenjen i red vožnje gradskih linija 1 i 2. Autobusi iz pravca Belog Polja, odnosno Bore, Kečića i iz Večke će saobraćati pored autobuske stanice. U četvrtak i petak biće pojačana kontrola voznih isprava putnika, pa molimo putnike da na vreme kupe karte. Takođe, u periodu od 26. septembra do 27. oktobra zatvara se za saobraćaj deo puta druge kategorije u naselju Boljevci, pa će u pomenutom periodu doći do izmene trase na liniji 904. Obrenovac-Surčin, u delu koji prolazi kroz Boljevce. Linija će u oba smera saobraćati ulicama Braće Gavrilović, Braće Iker i ulice Čmelikovo naselje. Sve linije koristit će privremena stajališta koja su već postavljena u ovim ulicama.